Mirza. Javio se Kristijan. I rekao je ružnu stvar, hoću ja ponavljati, to znaš šta je. Reći ti, brate. Kaže, kaj mi za jedna veća govara. Pa dobro, ja sa tebe volim da jedem. Dobro, tišaj muziku. Ali vidi sad jednu stvar. Ja sam dugo na rodnici. Da ja ne mogu da lajem. Zato što je ta resocijalizacija u zatvor kod ređe. Dobro. Bude uspješno. Tako da neću sorti. A reći par rečenica, kad ti budeš dobro da pričam, par rečenica o njemu i ovoj prozivci i o njegovom ponašanju, šta radi tamo s onim curcama i tako te stvari. Prvo, jese prepu. Čekao, pa ne, ono ti želi, bravo, pa ja. On kaj meni ja veća gomara. Da. Ja priznajem, ja sam dugo na robi, malo sam se uložio. Ja. Počeo sam treniram. A sad kad se vratim, ako mogu, ide mršan, ide trening, ide... Masovi, nešto. A on nema kome reći šta. Kad je on reća gova, on je reći, jedno čuo Sanđak od braće moje. Ja? Raznijeli ga ljudi. Jesi. Znači da su ti taj govorak, ti bi razdio ljude, ti bi se pobio s njima. Oni svuđe poraz dobiš. To je žena jedna, eno, što korača ne dini, što njega ne yes. Ne smije, jaka struja nema tu. Lako je jednu siracicu dirat onu. Kako se zove na mala? Ja, vaš ospenje na trešu. Pa ja, na... Ma je li ono u redu što radi? Pa ne, sramota. Stani, ja znam. Djevojke, treba mijemo poštovati žensko. Prvo kreneš od svoje sestre i od majke, što ne volio da se njima uradi, nemoj mi ništa. Znači, ona, ja super znam s tim, ja gledam zatvor, non stop zavr. Non stop ja gledam zavr. Dobro. Znači, ja volim i tomu Aleksu. Razumiješ? Pa si se... Stani, bil ti, koja se tebi od njih onda sviđa, koju ti poju? Aleks, dobro? Jo, ne može da kada si... A joj, uzmem, ja bih zvolim. Ovo je moj brat. Mi prvo, njegov otac je moj dobar drug, a mi smo ko braća Hana su odrasti skupa. Ovo su ti ona najpoznatija porosta, Andović. Dobro. On su najjači Romi. No, čitamo Balkan. Uvijek si pozdravio. Ja volim cigani, ja sam cigani. Ja se stidim toga. Ali on su moja braća, Andović su moja braća. Da. Onaj, šta ti na ovo imaš? Valja, ima tu muda, stav po rebene, ne imamo, samo. Valja, vrede, to nosi na redu. Mora da se pokaže kiki. Daj, ne buli, ja ga što ne nije samo. Pa jes, ba, šta čekije, šta? Kiki, tač kiki bira, tamo sirotinu, bola, ne. A, samo to. Onaj, mi ovo rec. Znači, ono, kad si čuo, teb smiješno bilo, jel? Pa volim ja to, pa neko valje čovjek, što? Znaš što on kaže? On kaže neki Mirza Hortić, ne? Šatru ne zna. Znaš ti, dobro ko sam ja. I znaš šta radi Birnik? Vidi ovo, hoće da uzme glasove kontra nacionalizam. Ja to što sam uradio, ja sam to uradio i opet bi uradio, radi nas. Ali nemoj sad uvoj show program. Znači mi trebamo ljude na neki način da zadovoljimo s nekom pričom, s nekom, evo da kad taj on pobijemo da ljudi uživaju. Razumiješ? Ja. Ali nemoj ti miješati vjeru i moje i njegove sukobe ciganuke. Nemoj vješati, evo sad ja lanim nešto, meni direktor kad se vratim u zatvor rekao, da. Hatiću, ti si ne gledaj moj poverenik. Ja bih rekao, što direktor? Ja moram ustat kad ja govorim, razumiješ? No ja, znam. Bogam, to je čovjek vredan poštovanja. Reče, Hatiću, ja ti nisam tako, da psuješ, da ovo, da ono. Aj ovo, da se pobijemo tu muški. Sada ja lanim, to je meni stalo tako. Yes. Znači, Aleks bi zaplatilo, kome bi ovako pomogao tamo? Pa svima bi pomogao, eno Miljanu maltretira. Ja. Maltretirano malo što je bio sa njom, ne može njim maltretiti. Ako se već skoristi, uradio se to. Pa gledaj, i ne sviđa se više. Pa gledaj, to na neki bezbolan način da riješiš. Evo sad ti budeš djevojko, mi si svima pričaš. Pa ko ti je ovako od pjevača koji ostavio na tebe, ono, čim se voliš opustiti? Čiju muziku voliš ovako, ali da se... Pa našo, brate, Bubu, yeah. Žalu, evo, Maja. Sad i nas je razinio. Da. Razumiješ, našo je ovo. Bravo. Prvo naše, pa onda ostalo. Ostalo, bravo, znači cijer, ko naj, ko cijer? Svakog vidio, ja svakog volim. Evo, na primjer, bravo. Buba, Žalu, oni su naši. Bravo. Tu, Ljukšar, naši, ceste, sirotinja, uspjela milijone ljudima. Evo, neko, razumiješ, neko voli tamo njih, neko voli... Ja volim našo, isto ko što oni voli svoj, Dark, Lažde, evo volim. Da. Ja volim Bubu, Žalu. Volim Inasa, volim Alda Bešlića, koji gospodin svima pomaže. Da. Kak, reci mi, majke, kak ješ vaše svadbe?
Kažu po 3 dana traje, jel? Pa traje po 7. Jel? Jel? Ja sam ženio 7 dana. Šta po? 7. Znaš, penjem babo. Evo li Sandro čije? A znam babu, dobro znam babu. Onaj, znači, 7 dana je bila sad. Onaj, reci mi još ovo, Mirza, evo vraćaš se, sad ideš na, da to oslužiš još malo. Pošten si bio tamo, borio si, ovde si vani, sve nema nikakvih problema, sve je sad okej, okay, sve si u životu. Krenuo list. Pa nema, ja sam takav, kakav sam? Da. Ja sam fič. Sve si dobro, ideš, znači, Kiki 0-1 velika, crveni karton. Pa nije 0, vidi ovo, on je zanimljiv ljudima, on je ime da. Zanimljiv. A vreća neko vreća gubana, a i ti si isti koji ja deda. Da. Razumiješ? Da. Znači, daj, gola, ne bi lako je. Ne, evo, ja njemu ništa nisam, ovaj ne bi. Nis. Evo, uzma vjeru kaj onaj što je slušao krst ja. Potiče. Znači, ti ne znaš tačno moje prezme, a znaš? A znaš da sam slušao krst. Razumiješ? Nemoj miješati vjeru. Da. Nemoj miješati, evo, ja ću Boga mi otići, ako me obori zavrano. Evo, prvo da riješim kaznu. Dobro. Svoj, zato. S tobom. I lagano, u zavrano. Ako sam dobro došao tu, ja. Ja ili dobro. Ako hoćeš, evo, Kiki, ne, napravimo kocku. Ma ne smije, on je žena, on bježi, ja. Pa on se neće popiti misli. On je tetka, Boga. Pa njega ganje, ne smije grada svojim prvom. Pa gdje smo mi sad? Usred čaršije. Znači, onda s tobom sat, ma neću jednu neugodnost doživjeti. On ne smije svojim gradom Boga. I ga svi traže da uža ljudima 200-300 dinara. Furdano. Ja kod te nam kilo pite kupi vam. Dobro, sad. Ja, to sam čuo, paje, to sam čuo. Od paje, ja, stek nek jede vidim. On je gladan. Ja. Gladan. Ništa, moj Mirza, imaš još neku porku za sve gledatelje, ja vas, TV-a? A ne gledaju tebe, nek se zabavljaju. Živaju. A ti nas danas zoveš na svadbu, tvoju kad bude 15. Ja, neće, ne, ne da, ja. Žena fina, poštena. Ja, nema više ženbe. Ima, braće, dženaro kad se bude ženbe. E, ja. Opet kad se bude. Ništa, Raja. Zaprate Avaz TV, ide Nusret Laufer Show, a Kiki, pripremi se, Boga ti je fosnat. Dođi malo, isto lijep objekat vidite. E, Kiki fosnat je. Kiki će meni maru dobiti veliku, žena živa.